ovaj razgovor može biti snimljen u cilju poboljšanja kvaliteta vašeg života. Ajde, Milena, živeli. Živeli, zdravlje. Živeli, zdravlje. Srećan Uskrs. E, hvala ti također. Sad sam ja nekako na tvom terenu, ali opet dobrodošla i ti meni u moj podcast na novi način. Hvala, dobrodošli. I ja bih htjela da naš ovaj klavir i ovo sve nekako samo po sebi svečano, ali da opet ti ja budemo opuštene i iskrene večeras, a da nekako pratimo ritam muzike. Pa pričat ćemo o tvojoj glumačkoj karijeri i o svemu, ali mene zanima kako onako menjaju se tonovi u muzici, pa su visoki, pa su niski, pa su, sad ja nisam muzički obrazovana, ali tvrdi, lakši. A opet nekako ti imaš dok pevaš taj trenutak gdje možeš da materializuješ, da jasno čuješ svoj talenat. I da verujem nekada u trenutku ispraviš grešku, ali opet u ritmu. I da li ti je to pomoglo vezano za tvoj život, da nekako tako tu brzinu primeniš kad se desi potencijalna greška u životu? Pa, ja se trudim da budem svesna i u zadnje vrijeme, kako starim, neko bi to nazvao mudrošću, ali ja ne bi nazvala mudrošću, nazvala svesnošću, jer iako sam nekad svesna, ne postupim mudro, jer danas se mudrost nekako čita i kao lukavost. Svesna jesam i nije lako biti svestan. Zato što si svestan i svojih grešaka, i grešaka tuđih, i situacije u kojoj se nalaziš, i situacije u kojoj su neki drugi ljudi zapali, i kako te situacije da njima pomogneš, ili prosto ako vidiš da nema pomoći, kako da se ti distanciraš. Da se svesno distanciraš. Situacije, a zamisli ako si u situaciji gdje su ti prijatelji ili, na primjer, bliski, dragi ljudi. Na prvo sad pričam neke uopštene stvari. Tako da budnost i svesnost je nešto na čemu zaista radim. Kako? Pa na prvom mjestu post je tu, koji nas uči da budemo u sebi, sa sobom, sa Bogom, sa verom, sa istinom. I nekako, često u trenucima kada dođeš u društvo, danas ne treba govoriti kad se posti, to je činjenica. Znači, ne treba se time ni hvaliti, niti razmetati, niti prosto to objašnjavati. Da, to onda postane ona duhovna gordost. Tako da, tako je, tako je. Uvek se danas u današnjem trenutku odmah da razjasnim što se tiče hrane, imaš toliko ukusa divnih vegetarijanskih i vege, što je sad na zapadu dve različite stvari, i to su toliko bogate i lepe trpeze da možda ne moraš ti da ističeš da ti sada ne jedeš životinsku hranu. Ali, u nekim trenucima kada su ljudi tu bliski meni, pa ja to mogu da kažem, prepoznam jednu vrstu straha, ja posle tumačim kao njihov strah, ali to je za početak jedna vrsta odbojnosti ili nekog maltene besa kad se pomene reč post, zašto ljudi post vezuju za hranu. I onda svi krenu da te napadaju u smislu, a šta, kako jedeš, a kakve su ti misli, a nije važno da li si jeo losos ili škampe, a nisi jeo meso, a ti si uradio ovo. Naravno, skoro sam imala jednu baš raspravu na tu temu. Ali, ja samo pitam, može li se post zamisliti bez ishrane, odnosno bez suzdržavanja u hrani? Ne može, znači to je prvi korak. Tako je, na fizičkom to, telesnom. Znači, hajmo da to započnemo. Pa kada osvojimo tu, taj prvi stepenik, onda ćemo nekako postati svesni šta se nama počinje događati. Prvo na fiziološkom planu, a onda kako taj fiziološki plan utiče i na raspoloženje, i na misli, i na budnost, i na svesnost. Znači, to je prvi korak u nekoj svesnosti i odgovornosti. A je li ideš na neku psihoterapiju, konvencionalnu, nekonvencionalnu? To sam htjela da kažem. Drugi korak jesu razgovori sa stručnim licima. Zato što koliko god mi volili da pričamo sa našim prijateljima ili porodicom ili partnerima, to je jedna stvar, a druga je stvar kada te stručno lice sluša i navodi na određene odgovore. Tu sad postoje dve stvari. Znači, oni terapeuti koji te samo slušaju i oni terapeuti koji su malo, tako da kažem, progresivniji, aktivniji, koji te podstiču konkretnim pitanjima, radnjama i vežbama da radiš na sebi. Ali to je opet sve jedan isti, kako da kažem, jedan isti put, jedno okretanje sebi, sopstvo, jedna celovitost, ako mogu tako da kažem. Kada ti je to došlo?
onako u svojoj punoći. Verujem da to sad svakodnevno ti integrišeš i da to raste i živi sa tobom. Jel postoji neki trenutak kao ono, znaš, nekome se desi nešto, pa sad prelomi kao sad ili te natera život, mislim, da. Obično se na konforu. Obično se tako, jeste. Obično kad izađe čovjek iz komfort zone, kad mu se nešto dogodi, onda postane, to da kažem, budniji, svesniji i odluči. Neko i ne odluči. Nije, nekako nije ni lako, nije lako ni priznati, ni oprostiti sebi da li bolest, da li neku životnu grešku. Mi uvek najteže sebi oprostiti. Mi možda krivimo druge ljude za nešto, ali suštinski je oprost treba da bude naš sopstveni. Pa ja moram da ti priznam da je meni gluma u tome dosta pomogla, jer glumački put i glumački zanat jeste jedna vrsta rada na sebi od samog starta, od škole. Znači, to jeste jedan zanat u kome ti moraš prevashodno da upoznaš sebe, svoje telo i svoj aparat, da se u tom sistemu pronađeš, opustiš, da oslobodiš i da onda radiš kroz određene vežbe i, kako to kažem, gradiva koje te stižu godinama, od prve do četvrte godine, da radiš na tom svom aparatu koji je i telo, ali je i sve ono drugo, jedan holistički, da kažem, pristup. Tako da mislim da je to sve uvezano i onda se to samo otvaralo polako, jedno po jedno. Jer nekako kad čovjek odluči da se bavi sobom, onda ti se sve namešta. I ljudi koje se družiš, i literatura koju čitaš, i mesta na koje dolaziš, i muziku koju slušaš. Prosto kad neko krene tim putem, nema nazad. Da, i dobije neku podršku od odozgo i onda to samo teče. Ajmo da se vratimo na neko tvoje detinjstvo i na tvoj početak života ovde. Mm-hmm. Tvoji geni su sa mamine strane crnogorski, kako sam ja istraživala, Nikšić, je li tako? Jeste, da. A onda sam slušala kako si ti u stvari leta i leta provodila u Cavtatu, koji je predivan. Ja sam imala priliku da par puta svratim, ali nisam se zadržavala. I kakve su to slike koje te vezuju uopšte za taj period? Cavtat je došao kao period života kada ja počinjem da bivam svesna sebe i svog okruženja. To su neke prve slike, najranije slike detinjstva, ali svesne. Znači, to je peta, šesta godina života. Mi smo zaista imali tu sreću da živimo u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji i da uživamo u blagodetima u detinjstvu te države. Ja ne znam kako je bilo starijima. Moram odmah da se ogradim, jer kad god gledamo neke filmove iz tog perioda, stalno su prazni rafovi bili, stalno su prodavnice prazne, stalno se nešto kukalo. Nije baš bilo zlatno doba. Kada dodamo i cijelu represiju i neki umetnički... Znači, onim našim klincima će svako doba biti zlatno. Jest. Kako je nama bilo, to je već naš problem. Jedan kad se doda na umetnički crni talas koji je nikao iz zabrane, iz jedne političke represije, sigurno nije baš bilo komforno i komotno živjeti u to doba. Ali Jugoslavija je nudila nešto što današnji klinci definitivno nemaju, a to je da nema granica. Mi smo danas u granicama. Mi smo živjeli u jednoj velikoj zemlji i putovali smo kroz tu zemlju, putovali smo i u inostranstvo. Nekako bez granica, nekako, ne znam, nikad nisi nosio pasoš na more. Da, za početak. Za početak. Divna su bila ta leta. Mi smo tu živjeli u jednoj lepoj velikoj kući koja je bila dom mog ujaka. On je stomatolog, Blažo Zlopaša. Sad je napunio 91 godinu. Mnogo je dece bilo. On je ima troje dece, Tamaru, Srđu i Marijanu. Bio je drugi ujak koji ima dva sina, Sašu. A tebi je Marijana, meni je Marijana sestra, da, od rođenog ujaka. Da, divno. Da. Nisam to znala. Da. Mi smo odrasli zajedno. Drugi ujak ima dva sina, Sašu i Gorana. I kad se doda tu moja Anči, moja rođena sestra, znači to je zaista bilo jedno predivno iskustvo sa jednim potkrovljem u kući gde smo snimali filmove, krimi priče smo ih zvali, gde smo pevali pesme Eurovizije. Tad su počela ova naša muzička druženja i dešavanja. Sva deca su naravno završila muzičku školu i klavir, to se neko muzičko obrazovanje bilo normalno u tom periodu. Tako da pamtim zaista najdivnije. Da, sjeju ti oči da govoriš o tome, ali opet, pošto si mi rekla da radiš na sebi,
Šta su te neke vrednosti na koje si izuzetno ponosna, koje si ponela iz svoje primarne porodice, a šta su opet pa one stvari za koje si morala da gidaš, koje si morala da transformišeš, što bi se moderno reklo, bagovi koje poneseš iz kuće, gde su kasnije veliki potencijali ako uspeš da ih okreneš? Kako je to išlo kod tebe? Pa, znaš kako, nemam mi mnogo vremena sad za ovo pitanje. Mami i tati sam zahvalna na vaspitanju, onom kućnom, bazičnom vaspitanju, na optimizmu, na osmehu i to je isto deo vaspitanja. Naučili su me da se uvek javim lepo komšinici u liftu, komši ispred zgrade, da pomognem starej osobi, da ustanem i u autobusu ustupi mesto starijem, da budem vredna u nekim svojim osnovnim, bazičnim, kućnim poslovima i to mi je mnogo posla olakšalo život. I iako to zvuči da su to neke nebitne stvari, i to me učim i to me sam nekako naučila, nadam se, i svoju decu. Jedan optimizam, jedan osmeh na licu kao osnov lepog vaspitanja, ja to zovem radosna tuga. Ima divan onaj YouTube, kako se kaže, klip, ovo se desna ko Maksimović, kada ona kaže, mene svi pitaju, eto, jesi ti si tako vesela i smeš se. A ona kaže, ja sam samo lepo vaspitana, inače ja sam tužna. Sa sve osmehom. Da, da. To se zove u hrišćanstvu radosna tuga ili ti radosno-tvorna tuga. Kada si ti svestan, kako da kažem, i problema, i nedaća, i greha, ali se raduješ što će to da i da prođe i što će doći do jednog isceljenja, iskupljenja. Pa na kraju krajeva i što si živ, što je i to deo. Pa to je primarno. Naravno, jer treba voleti život, to je osnov za sve. Možda je to lekcija koju sam ponela po najviše iz kuće, što i mama i tata su nas naučili da volimo život. A onda je ova ta divna kuća u Cavtatu i ta moja velika porodica to nekako još više i nadogradila. Znate, divno je to kada vi peške u Bosi i peškirom preko ramena, kako Hrvati kažu, šugamanom, ideš da se okupaš i vratiš se kući, mislim, bez da ne govorim šta je danas sve potrebno za plažu. Da greota da ti nešto ne zapevaš kad smo već tu. Šta te vezuje za Cavtat? Pa za Cavtat? Koja je prva? Prva je Tereza Kesovija, naravno. Ona je često dolazila u kuću mog ujaka. Posle sam imala prilike i sa njom da se upoznam i radile smo nešto zajedno. Ona je velika, zaista velika bila diva. Te ju pop, kako da kažem, scene. I oni imaju jednu lepu pesmu. Mislim malo da je ukrala Šostakovića u melodiji, to ćete čuti. Ali dobro, ukrala lepo. Da, ide od ovako prilike. Stare ljubavi, što ih je znao svijet, duge večeri, ruci poklonjen cvijet, stare ljubavi u čistom jutarnjem sjaju, zauvijek u nama ostaju i svjetlost očima daju. Stare ljubavi još uvijek prate nas, kasne jeseni i njihovu moran glas. Stare ljubavi nestati nikada neće, one su tragovi prošlosti, one su o djeci sreće. Bilo je i suza, bilo je i smijeha, al prođe brzo sve. Straha, bilo je i grijeha, al pamtim dane te. Bile su velike, bile su skrivene, bile su prekrasne. Mi sjećamo se tog, gdje su sad, gdje su sad. Stare ljubavi. Sad si mene, gdje si me bacila. Živjeli za stare ljubavi. Za stare ljubavi. Kako je izgledala adolescencija, pa onda negde posle dolazi fakultet,
Teško. Teško. Ti si bila na klasi kod profesorke Goce Marić. To je lepa klasa. Vanja Ejdus, Tamara Krcunović, Jelena Stupljan. Stupljanin, izvini. I Marinko Mađgalj. Da, bila je i Lako Nikolić tu, Rade Brzaković, Novak Simić, Mila Manojlović i Jana Stefanović. Mila se opredela za pedagogiju, Lako je u dečijem pozorištu. Rade se baš bavi nekim terapijama, psihodramama i vrlo uspešan u tome. A reci mi, ne bih sad da te nešto rastužim, ali opet taj Marinko nekako nama kao publici otrgnut je prebrzo, je otišao. A ljudi koji su ga poznavali umeju da kažu da taj čovjek nikada ništa ružno nije rekao za druge ljude. I da je bio potpuno jedna svetlost. Ali dobro, život i Bog je tako odlučio. Šta tebe vezuje za njega? Pa, Marinko i ja smo bili zajedno na klasi. Vezuje me, naravno, sam početak fakulteta, taj prijemni ispit koji pamte ljudi, pamte moju imitaciju Tereze i pamte njegov, naravno, njegovu imitaciju Zdravka Čolića. I onda smo se šalili posle prijemnog, mama mu je govorila, koja ti je ovo ženetina što te preskoči, pošto sam ja bila prva, on drugi. A mama priča crnogorski? Nije, nego se šalila. Ali mama iz Kotora, rodom ne priča crnogorski, priča šta je to, beogradski, ne znam. Ne ulazim u to. Ne ulazim koji dijalekat pričamo sada mi ovde. Ali šalili smo se na tu temu, ja sam kao bila prva, a on drugi na listi. Aha, on je bio drugi. Da. Pa on je bio neko ko je potpuno bio boja cele te naše klase. Znači, on je samouki gitarista i samouki pijanista. I divno je svirao, ne znam se šta je bolje svirao, da li klavir ili gitaru. On nam je otkrivao uvek nove pesme, okupljao nas je. Volili smo svi, naravno, njega mnogo. Bio je kao neka onako sveća oko koje smo se skupljali. I zaista nikada, on prosto nije znao da ogovara to za njega uopšte. A nemoj, Niki, to sad dajmo. Kad bi ja nešto pokušala da obučem, nemoj, Niki, sad dajmo. Tako da je to jedna vrlo njegova velika karakteristika njegove ličnosti. Putovali smo zajedno, družili smo se, pevali smo, eto, mislim, šta ćeš lepše, ne znam kako bi... Odsećanje na nekoga, tako je. A reci mi, ti si jako mlada prvi put postala mama, pa onda si super sagovornik za to, zato što si onda kasnije opet postala mama, pa onda ti možeš jasno da podvučeš neku paralelu. Sad, ne znam, i ja sam mlada postala mama, pa me zanima, je li u tvom slučaju to bilo u nekom trenutku kao da dete šeta dete, što i nije loše zato što nekad mislim da je dobro da ti to samo instinktivno preguraš taj period i da baš nemaš mnogo pojma. I da nemaš kad ni da se edukuješ, naročito verovatno tad tih godina. Ali kako ti se to čini sada sa ove distance? Ne pitam te šta je bolje, sve u svoje vreme, to bi bilo banalno da te to pitam, ali kako bi te dve stvari uporedila? Ja sada kada gledam moje fotografije sa Nikolom, mojim prvim detetom, koji je pritom bio krupan dečak, on imao 4 kile kad se rodio, ja gledam sebe na fotografijama kako ga držim, ja apsolutno izgledam kao Romkinje na ulici ili kao ove neke majke po plemenima afričkim. Znači, to je takav jedan neprirodan za mene u ovom trenutku. A koliko si imala godina? Ja sam imala 22 godine, u stvari 23 sam napunila kada se on rodio. Ja sam 3. maja, on je 7. maja. Napravo zvesti i rodila sam. Ali nekako sam ja bila i sitne građe i mršava sam bila i nekako sam bila detinjasta, ne znam. Sad kažem, sa perspektivom kada gledam tu fotografiju, to meni deluje čudno. Kada sebe vratim u tom trenutku, ja tačno znam što sam mislila, osjećaj, ja sam bila potpuno spremna za majčinstvo. I ne vidim uopšte, nikada nisam shvatila zašto bi to, kako je ljudima to drugima bilo problem, pogotovo u mojoj generaciji koji su tek završili. Još sam ja fakultet završila ranije, ali nisam završila, ja sam posle 3. godine upisala. Aha, iz srednje. Iz srednje škole, gimnaziju. Oni su tek tad neke fakultete počeli da upisuju nešto. Svi žive s mamom i tatom još uvek. Neki su devojke tek počeli momke prve da izlaze. Eto, to je bio veliki šok za moju generaciju, najbliže drugare. A za mamu i tatu? A mamu i tatu. I to sam tek sad osvestila kad su moja deca porasla i kada mi sad Nikola, koji puni 22 godine, došao i rekao da čeka dete.
Ja tek sad shvatim šta sam ja mojim roditeljima uradila. Zaista, to je baš onako bilo sebično sa moje strane. Jako, ali sada nije, naravno. Mislim, sada je mojim roditeljima, ne znam, mislim, neopisiva sreća kad razgovaraju sa Nikolom i Lanom, koji naravno su veliki ljudi. Nikad nije loše vreme za dete, nikad to ne ide bez razloga. A kasnije kad si postala mama? Pa, to je bilo jedan vrlo komforno stanje. Pritom, medicinari kažu da biologija kaže da žena posle 10 godina, kada napravi pauzu, je potpuno kao prva trudnoća. U smislu, toliko se telo i oporavilo i vratilo sve na mesto gde je trebalo da se vrati. I meni je Lav zaista došao u jednom trenutku, pogotovo što je Lav iz druge bračne priče, meni je također došao kao prvo dete. Aha. Potpuno sam sve zaboravila. Šta je bilo, kako se to, kad se, kašice, papice. Osnovne stvari sam zaboravila, zaista. I on mi je bio potpuno jedno osveženje. I sada je, on je tek sad prvi razred i kažu mi prijateljice i neki drugari da sam se podmladila sa njim. I to je, ne znam, mislim da je to 36. 37. godina dobra za majčinstvo. Za majčinstvo. Da, baš mislim da je dobro. Ali mislim da je to last. Spominješ bračnu zajednicu. Mislim, ovo nije forma koja se bavi senzacionalističkim naslovima, niti to želim da postignem, ali me jako zanima šta čovek nauči iz razvoda i kako sada u ovom savremenom životu gledaš na te neke, na brak. Mislim, sada si u braku, ali uopšte na te neke duge ljubavi, na taj neki kontinuitet. Kako ti se to čini? S jedne strane, kao sad je to nešto, znaš, kad čuješ da je neko preko 10 godina u braku, sad se mi svi oduševljavamo pa pitamo pa kako, pa šta? Pa je negde razvod i dalje kao neki neuspeh se vodi često. Da, da, da. Mislim, kako u kom okruženju i kako, ko sa kojim sistemom vrednosti, ali šta ti uopšte misliš o tome? Pripadam onim ljudima koji smatraju da je svaki čovek u određenom trenutku za tebe pravi i bitan i da niko nije bez razloga ušao u vaš život. Makar i to bio čovek od 5 minuta, slučajni prolazi ga, ne govorimo o ljubavima, vezama, a tek o partnerima. Kako sam pametna. Kako sam pametna. Prosto, van sebe. Da. Moj bivši muž mi je jako dobar prijatelj. Sada. Na tome smo radili i ja i on mnogo. I nije bilo lako. Naravno. Najteže je pobediti sebe i pobediti to što drugi misle o tebi. Eto. To kad to pregrmiš, onda shvatiš da nemaš problem i da je ljubav ta koja te spojila sa nekim, da je ljubav ta koja ti omogućava da i komuniciraš i družiš se, jer to su sve neke male neprolazni oblici ljubavi. A kako sad gledaš na brak? Ne na svoj brak, nego uopšte kako ti je mišljenje o braku? U savremenom životu? U savremenom životu, da. Pa to je jedna dobra organizacija. Smislili su je pametno. Mislim da je ona smišljena da bi se brinulo o deci. I ja se divim ljudima koji nemaju decu koji su u braku. Kako što, da ne? Što mnogo govori o mom odnosu prema braku. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem, brak je zaista jedan dogovor, jedna organizacija oko mnogo toga. Ali su deca ta koja te nekako fokusiraju, utemeljuju i zbog kojih ti menjaš svoje principe. Ne kažem da ne treba menjati principe zbog partnera. Mi se prilagođavamo, je li tako? Jedni drugim, odnosno poništavamo. Poništavamo sebe zarad drugoga. To je smisao prave ljubavi. Ali ne mislim da brak doprinosi tome. I da su... Zaista smatram da je brak jedna organizacija za očuvanje porodice, potomstva i svog sistema vrednosti koji, ako si se ti odlučio da imaš decu, da si prosto odgovoran i dužan da tu decu nešto naučiš, jel' tako? Ljubav je nešto drugo i toliko koliko se mi dajemo i koliko se brinemo jedni o drugima,
to je... A kako leptirići? Jel se oni, kad se oni malo pritaje, je li ih onda nađeš u pozorištu, u muzici, u mom pogledu večeras koja oduševljena slušam tvoju muziku, kako to? Ja smatram da leptirići nisu tema partnerskog odnosa, nego da su leptirići naša ljubav i radost života. I da onoliko koliko mi pronalazimo smisao i radost u onom što radimo, u osobi preko puta koje sedimo, da će toliko leptirića biti u svakom segmentu života. I da ti u svom partneru zapravo vidiš sebe. A onog trenutka kada ti se tvoj partner ne dopade, to znači da moraš mnogo da radiš na sebi jer se sam sebi nešto ne dopadaš i tvoj partner je tvoje ogledalo i to treba da se ispita šta ti to ne... Šta ti to kod sebe ne voliš? Koji je to deo mene? Koji je to deo mene ko se tebi ne dopada, a partner je tu da bi ti to ukazao. Mm-hmm. A leptirići su, ja leptirićima po ceo Boži dan. Mm-hmm. Znači, od kad se probudim ujutru, što je svanulo sunce, što su mi se dopale nove zavese u sobi, što sam sinoć pročitala, završila fenomenalnu knjigu, što ću večeras igrati predstavu ili što ću večeras pevati ili što ću mi razgovarati. Ne znam, ja sam... Tako nekako, ja volim, volim da živim. Mm-hmm. Kako si lepo ovo rekla. Baš sam nekako želela da to kažeš i to si sve tako još dopunjeno rekla. Pozorište, pa si u jednom trenutku, sad opet ne znam da li je bio ludilo naslov, da ti je Bore Stankovića, Koštana, promijenila život. Pa dobro, ona mi je promijenila život, možda u tom smislu što sam upoznala u tom trenutku Juga Radivojevića. Što su mi rekli? Pitaj kako mu je vokat. Kako ga zove? Jug, ja ga zovem Jug, neko ga zove Juže. Juže. Juže, ti rekao moj brate, Miki, kako je Jug u vokativ? On iz Nikšića. Kako zovete Miki Juga? Sajo moj. U tom smislu je... Ja sam već u tom trenutku igrala predstavu u Jugoslovenskom dramskom pozorištu Čehova, Višnjih, tako da nije mi to uloga koja me dovela u UDP, ali je činjenica da se neko tu sad potvrdila jedan svoj dar i da se tu shvatilo da se sa mnom nešto može još te, jeli? Na razne načine. Tako da sam ja zapravo posle te uloge ostala u Jugoslovenskom. Zaposlila se. Da, zaposlila se. Da, i to je bilo 2000-te i evo sad 23 godine. Bog te. Da, da. Mnogo volim to pozorište. Pa da. A znaš kako, kad sam, bila sam par puta tamo u Njegoševoj, u Velvetu, i baš sam pomislila gledajući te kako nekako si postigla da živiš tu svoju autentičnost, da pevaš iz duše. Pa sam onda posle negdje sam slušala da si ti to u stvari kod kuće prvo prijateljima. Jeste, tako je to krenulo. I nekako tebi stvarno lepo. Mislim, verujem da se umoriš, ali... Pa, znaš, imaš te neke sujetne ljude koji ne bi to baš tako, ipak glumica sad, da me ne shvatiš pogrešno. Da, da. Pa nije lako. Nije lako sebe pratiti na instrumentu sat i po ili dva koliko sviram. Nije stvarno, nije lako. Potreban je tu neki i zanat i neka veština i neka kondicija. Mnogo je lakše kad bi ja sad ovdje imala dva muzičara i kad bi samo pevala. Zaista, to bi moglo 6 sati. To nije nikakav problem. Malo se prosto umorim nekako dok savladam to, ali lepo, šta znam, radujem se i ja sam i zahvalna Aleksandri i Sonji koje su me zapravo nagovorile, one su moje drugarice iz mlađih dana, iz škole, to jest Marijanine drugarice iz škole, bolje tako da kažem, iz kraja, porodični smo prijatelji i to je bila njihova ideja. I one su baš na tome insistirale i uspjele su svaka im čas na tome. Ti imaš taj neki ženski krug ljudi koji se onako, čini mi se, dosta čvrsto drži. Pa sad i taj Velvet. Ja svaki put kad sam bila tamo, bilo je samo nekoliko muškara. Samo žene. Samo žene, tako je. Da, da. Mislim da će večeras biti samo žene. Samo žene. Kako se održava taj ženski krug ljudi? Znam, slušala sam te, mislim da si kod Miljane pričala kako smo se mi svi ložili na seksi grad. A u stvari su se one održavale potpuno nezavisno od muškaraca i na kraju krajeva i od životnih okolnosti. One su jedna drugoj
bivale prioritet. Jeste, i mi smo, jeste, nama je to bilo, u stvari, između ostalog, hit. Jeste, da, tako je. Kako to funkcioniše u tvom ženskom krugu? Pa to kod nas nikako ne funkcioniše. Ne, jel? Pa ne znam, mislim da su muškarci tu lojalni mnogo sebi. Mislim, govorim o Srbiji. Oni imaju te svoje male rituale, koji su fudbal, košarka, pivo s drugarima, od čega se ne odustaje, poker ili ne znam šta sve ne oni... Ne odustaje, da. Da, apsolutno se odustaje. Mi smo žene rade da tu posustanemo, ali radimo mi sad na tome. Mislim da se tu situacija malo poboljšava. Mislim da se žene vole i prepoznaju kada žive istinu, kakva god da je ta istina. I ja kad sam se god nekako onako, kako ćemo, otvorila i kad sam priznala da sam ranjiva, kad sam bila ranjiva... Kad si bila hrabra da kažeš da si ranjiva. Da sam ranjiva ženama, onda su me prigrlile. Nemam iskustva da su mi žene u teškim situacijama zabadale nož. To mi se zaista nikada nije dogodilo. Pa zapravo to kad govoriš, u stvari kad se dotičemo te životne istine, kad god si u istini, je li tako? Da. Ništa te neće zabosti. Tako je. Tebe obično zabada kad nisi, u stvari uvek kad nisi. Tako je, tako je, tako je. Što ne znam sad da je to baš muški princip. Kod njih je to malo drugačije. Kako si ti to balansirala kod sebe? S obzirom da ti nisi onaj, bar ne deluješ onaj, što ne dovodim u pitanje da li si nežna, šta više vidim na koji način glumiš i pevaš, ali malo si onako džambas, jel, žena. A kako je išlo to balansiranje muško-ženske energije u tebi? A, pa radilo si na tome, da. Mislim, ja sam imala te i afirmacije i molitve i, kako da kažem, neke zadatke da osvajam svoju žensku energiju. Onda sam ja pitala, ja žensku energiju, kao ja vrcam od ženske energije. Ne, baš suprotno. Ja sam, prosto nisam znala kada da budem strpljiva, da budem aktivni, kako, da aktivno čekam. Ne znam da prigrlim, nego sam išla napred, kratko. To su sve muški principi. Žena je ta koja prihvata, obrađuje i u njoj raste, kao što raste život u njoj. Muškarac je tu da ti da, samo on ide, otišao je, pa drugi je ovaj ritam. A žena je ta koja čeka i koja, kako da kažem, aktivno čeka. Znači, nije sad to neka... Nije sedim učenica i čeka. Sedim učenica i čeka, nego aktivno stvara pravi dom. To se meni dešavalo kad sam radila na tom. Ja se često u podcastima bavim muško-ženskim principom, zato što definitivno da smo u disbalansu. I sve i više imam utisak da nekako baš je sada na nama da to izbalansiramo i da ostavimo što bolji... što bolji paket svoje deci. Ali, znaš, ima ta jedna zamka kada... Ja se sećam kad je meni moj terapeut rekao, kad mi je pričao o ženskoj inteligenciji. I to tako bilo nešto glupo, kao vidi ova mučenica. Baš to što kažeš, kao ona sad nešto čeka, pa ona tu mudra, pa ona neki... Nešto ona leprša. Znaš, bilo mi je to onako potpuno strano. Ne znam da li si se ti tako osjećala kad si radila na tome. Kao da je to neki deo koji nema veze sa tobom. Nisi naučen. Pa ne, ja mislim da je vrlo jednostavno. Da bi žena bila žena, morala da ima muškarca pored sebe. Ako muškarac nije muškarac, onda ni žena će biti žena. I sve treba uzajemno. I žena mora da bude žena da bi taj muškarac bio muškarac, kao i što on treba da bude muškarac. Znači, biti muškarac to znači doneti kući ne samo novac kao zlova što je donosio ovaj lovac, nego doneti sigurnost, doneti datu reč, doneti lojalnost, doneti doslednost. I onda kad se žena osjeti sigurna u tom domu, da kažem zajedničkom, onda ona još više daje i onda ona i stvara i pušta ga i nekako i decu onda usmerava u pravom smislu. Jedino što deci treba u ovom životu da date, to je, mislim, mama mi je to rekla, negde je pročitala, ne znam koga je citirala, da ono što deci treba da damo su koren i krila i ništa više. A ne možete im dati koren ako ste nesigurni u to gde ste i gde pripadate. Zato je ta porodica, da kažem, važna i da svako bude ono što jeste. Ne možemo mi biti muškarci. Ne razumem u cijelom ovom pokretu feminizma. Ja jesam feminiskinja. To sam skoro nešto govorila, da sam ja feminiskinja koja ide u crkvu, skrštena u Gračanici i posti. Znači, sve predrasude. I srpkinja sam poreklom. Znači, ali hoću da kažem, feminizam kao borba za ženska prava, za ravnopravnost u
ceni rada, za ravnopravnost u podeli uloga roditeljstva, za ravnopravnost u podeli odgovornosti. I moje je da se ja kao žena izborim za ono što sve meni pripada. Ali u prirodi ne mogu biti muškarac. Nikada. U fiziologiji ne mogu biti muškarac. Da, i ta borba treba da bude drugačija. Potpuno drugačije funkcionišem. I potpuno su mi drugačiji i strahovi, i nadanja, i misli. Jednostavno, do toga da su zaista, nije glupo što kažu da su drugačiji mozgovi. Naši i njihovi, valjda je to sve jasno. Ti si sarađivala i sa Ljubišom Samarčićem, Smokijem, sa Lanetom Gutovićem, pa onda sa Vlastom sam te često viđala, čak i u nekoj TV seriji. Da, Malestira Srbije. Šta ti je dalo njihovo, pre svega životno, a onda i glumačko iskustvo? Šta su te dragocenosti? Verujem da ih je bilo pored takvih ljudi. Etika pozorišno se uči u salonu. Pozorišnom. Ja sam radila u Jugoslovenskom dramskom pozorištu sa Mlađom Veselinovićem, sa Slavkom Simićem, sa Đurđem Cvetić, sa, ajde sad da kažem, dobro, Radom Đuričan i Brankom Petrić, ali od ovih, da kažem, koji nisu više sa nama, i Nikola Simić, i Lane Gutović. I tu se uči Mrgud Radovanović, tu se uči osnov svog zanata i etika, glumačka etika. Tako da su to iskustvo da sam prosto rođena u tom periodu, da sam na prelazu jednog glumačkog mišljenja rođena, je za mene velika sreća. Danas mladi potpuno drugačije funkcionišu i razmišljaju i nemaju dovoljno ni razumevanja, niti znanja kako se služi teatru. A teatru se mora služiti. Onaj ko ne služi teatru, taj će teatr da začeka vrlo brzo iza nekog ćoška i samo će da te poseče. Kogod je pokušao da se okoristi od teatra. I nema, iskrena služba teatru je nešto zašto smo se mi školovali i učili. I oni su naravno bili moja lekcija u profesionalnom smislu. U životnom, naravno, naučili su me da se smejem i da imam jednu dozu humora prema sebi prvenstveno. Nije to cinizam, ali to je, kako se to kaže, samo ironija neka. Lane je naravno bio stručnjak za to. I opet je to radost životu, opet je to zahvalnost za to gde god da si, u kom si poslu, u kom si pozorištu, u kom si projektu. Vi nikada niste čuli starije glumce da kaže, ja ne mogu više, rekao sam više, sad ne mogu, ma ne, nema šanse, nema me zovete, u paklu sam, ne znam gde sam. To klinci sad izgovaraju svaki drugi dan. Svaki drugi dan, neko nešto ne može, neko nešto ne stiže. E, u haosu je toliko snimanja. E, ovi nisu normalni. Ko ovi? Ko su to ovi? I samo mi još reci za kraj, voziš SUP i voliš prirodu. Šta ti daje osjećaj na SUP-u? Pa SUP je moja lična barka. Ne koristim jedno gorivo, sem mene, moje snage i mogu da sa tom barkom odem gde god hoću iza neke uvale i da nema nikoga i da uživam u tišini i da budem sama, a to baš volim. Hoćeš nešto sada za kraj, ne znam, hoćeš li za more, za prirodu? E, pa otpevaću jednu pesmu koja je pesma, mogu da kažem, detinjstva i on je pesnik mog detinjstva i nekako nešto čini mi se mene opisuje. Do pola jedan je bila na času klavira, onda korakom merila grad i usput gledala izloge, pardon, svoj odraz u njima. U kosi još poput venca ona molska kadenca, mala vračka, da upravo tad uz kafe kibic polagano nadođe on kao plima. Tajne su tu zato da ih neko nasluti, postoji reč koja vredi tek kad se oćuti. Bogu je kanuo čaj, svud je prsnuo sjaj, jedan platan će postati zlatan. Ona kroz smeh čvrsto svoju kajdan kostišće, ne drhti on, to je samo to, uvelo lišće, blaženo miholjsko leto, jedno i sve to za njih. On je nosio na glas svojih skoro 18, sve češće mu govore vi,
Begeš u grudima, udara bije u bronzane žice. U džepu sretni staklenac, kono novčić, izdenac, mala vračka, da nestanu svi. A ona bane ko lupež i prospe mu kosu u lice. Kao osrednji klošar, malo prosedi prostar, na uglu sam zastao sam. Ne tako dobar oktobar i misli sve u ruskom štimu. A onda shvatih na prepad da te volim ko nekad. Vreme samo raspiruje plan. U meni miholjsko leto, to prkosno sunce pred zimu. Tajne su tu zato da ih neko nasluti. Postoji reč koja vredi tek kad se oćuti. Bogu je kanuo čaj, svud je prsnuo sjaj. Jedan platan će postati zlatan, ona kroz smek čvrsto svoju kajdan kustišće, ne drhti on, to je samo to uvelo lišće. Blaženo miholjsko leto, jedno i sve to za njih. Divno. Eto, Balašević za kraj, hvala, hvala ti puno. Hvala vam. Živeli još ajde, jednom. Zdravlje. Uzdravlje. E, Milena, ja sam pripremila, pošto je ovaj Pantenol i Galenika na najlepši mogući način su podržali celu ovu moju priču, da ti poklonim jedan Pantenol rastvor i, e, hvala. I jedna ovaj mast. To je onako za obnovu rastvor sluz okože, ali pospešuje čak i rast kose, a mast je onako univerzalna. Od zanoktica do malo jače ožiljaka, ali generalno za negu ovaj, hvala ti. Tela. Hvala.